Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da ne postoji sila koja će Srbiju naterati da prizna Kosovo, da se mora postići kompromis, te da i Beograd i Priština moraju da odstupe od svojih tvrdih stavova, jer je to smisao kompromisa. Vučić je na pitanje novinara iz Prištine u pauzi Beogradskog bezbednostnog foruma rekao da Beograd želi pregovore sa Albancima, ali da i oni moraju da razumeju da Srbija ima svoj interes, da ne doživljava Kosovo kao nezavisnu i suverenu državu i da je zato potrebno da se sedne i razgovara. Predsednik Srbije je istakao da ako budemo stvorili osovinu mira između Srba i Albanaca, to će biti osnova za budućnost i onda možemo biti zamajac evropskog rasta. On je rekao da je nemoguće da se postigne dogovor u kojem će Albanci da budu srećni, a Srbi nesrećni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da Evropska unija mora igrati jaču ulogu na Zapadnom Balkanu, da građanima regiona mora da ponudi nešto realistično i snažno za njihovu budućnost i da se drži tih obećanja. U suprotnom, Evropska unija neće biti taj tip sna, demokratije i slobode kakvom smo do sada težili. Govoreći na Beogradskom bezbednostnom forumu, Vučić je naglasio da se plaši da će nas, ako podcenimo druge faktore, volje ljudi sa jedne i razočaranje naroda sa druge strane, dovesti u situaciju da nećemo moći da održimo stabilnost u regionu u narednim godinama. Srbija je, istakao je predsednik Vučić, opredeljena za saradnju i doprinosit će rešavanju otvorenih pitanja ponašajući se kao pouzdan i odgovoran partner. Predsednik Austrije Aleksander van der Bellen izjavio je da je posle godina zamora od proširenja Evropske unije optimista, jer vidi novi entuzijazam da političari na Zapadnom Balkanu hrabro gledaju u budućnost i shvataju da bez vizije i dijaloga nema budućnosti. On je na otvaranju Beogradskog bezbednostnog foruma primetio da je predsednik Vučić prvi vizionar koji je gledao dalje od prirodnog poretka u kojem su Srbi i Albanci živeli decenijama. Podsjetio je da Austrija ima sopstvene probleme sa manjinom koruških Slovenaca, dodajući da Beč nije uspeo decenijama da reši ta pitanja. Na Zapadnom Balkanu, prema njegovim rečima, treba hrabrosti da se predlože mir i dijalog umjesto zamrznutog konflikta, a predsednik Vučić je, podvukao je van der Bellen, pokazao tu hrabrost. Patrijarh Srpski Irinej i Patrijarh Antiohijski celog istoka Jovan X nalaze se na Kosovu i Metohiji u obilasku manastira i crkava Srpske pravoslavne crkve. Patrijarh Irinej je poručio da su gradovi na Kosovu gotovo ostali bez srpskog naroda i da Srbi koji su ostali u njima žive u teškim uslovima, lišeni slobode i svih ljudskih prava. On je istakao da su srpskom narodu ostali manastiri, oni koji nisu porušeni i da su oni nada da će se Srbi nekada vratiti na ove prostore. Prvog dana posete crkvene delegacije su bile u Pećkoj Patrijarši, a zatim su posetili manastir Visoke Dečane, gde ih je dočekao episkop Raško-Prizrenski vladika Teodosije sa sveštenstvom i monaštvom. Potpredsednik Srpske liste Dalibor Jevtić rekao je da je na raspravi o transformaciji kosovskih bezbednostnih snaga u vojsku u Kosovskoj skupštini važno da se čuju politički stavovi predstavnika Srba na Kosmetu i da se postavi pitanje kako je moguće da nešto što zalazi u interes nevećinske zajednice nije ustavno pitanje. Jevtić je poručio da je reč o inicijativi koja podriva budućnost dijaloga i napomenuo da pravne mogućnosti predstavnika Srba nisu velike u smislu da mogu da spreče proces usvajanja zakona. Komentarišući odnos međunarodne zajednice prema ovom pitanju, Jevtić podsjeća da su upravo predstavnici NATO pakta i najmoćnijih zemalja govorili da sve treba da se uradi u skladu sa Ustavom i postavio pitanje zašto su promenili stav. Potpredsednik kosovske vlade Fatmir Ljimaj kaže da Kosovo treba da se tretira kao jednaka država od strane Evropske unije, a ne kao do sada, i odbacio je mogućnost pregovora o podeli teritorije. Ljimaj je u Vučitrnu rekao da su ciljevi vlade Kosova za ovu godinu liberalizacija viza, članstvo u Interpolu i formiranje vojske Kosova. On je istakao da se nada da će o članstvu u Interpolu biti dobrih vesti za Prištinu u novembru, a formiranje vojske je prema njemu završen posao. Vreme u Srbiji i dalje je bez promene. Pretežno sunčano i toplo, samo ujutru i prepodne na severu i istoku umereno oblačno. Vetar uglavnom slab, severozapadni. Najviša temperatura do 24 stepena. Zahlađenje se očekuje od nedelje.